baš onako u tom nekom algoritmu koji je idealan, ako naravno pretpostavljam da Bog ima središnje znanje, znači sve moguće opcije, i ukoliko svaki entitet se prirodno ponaša u skladu sa svojim softverom, da kažem, kako je napravljen, onda će se ostvariti Božji proizvod. Dakle, koncept koji je star 400 godina, u stvari na neki način može da izmiri principe nauke i religije. I najzad, završit ću sa tom pričom o informaciji. Ako posmatramo prirodne zakone, koji zapravo i nisu zakoni, kako je to Rupert Sheldrick pokazao eksperimenti, već navike prirode, možemo da primetimo da oni zapravo uopšte nisu materijalni, oni čak i ne predstavljaju formule, odnosno formule predstavljaju simbole, baš kao što takozvani prirodni simboli kojima su se bavili, na primjer, alhemičari i mnogi drugi koji su osnovi svih religija, prirodni simboli stvari transformišu ljudsku psihu, kao izraz arhetipsku. A ovi simboli, to je druga vrsta simbola, to su prirodni zakoni iskazani simbolima, simboli opet su tu formalno, zakoni su nematerijalni, ali ipak se ostvaruju. Odnosno, ako ja bacim ovu čašu, ona će sigurno pasti. To neće ona pasti zbog formule. Sam zakon ne možemo da vidimo, možemo samo posredno da zaključimo da on postoji. Znači, on je izvan materije, materije, energije, vremena i prostora. Ako svedemo sve na softver, onda nam je jasno da su religijski uvidi oličeni u identitetskim slikama koji su doveli do formiranja velikih religija, a koji se zovu uvidima mistika, proroka itd. potpuno identični onim identitetskim uvidima koje je imao, na primjer, Nikola Tesla kad je pravio svoj motor sazdano na izmeničnoj struji. On ga je video, nije ga projektovao. Odnosno, iza tih slika postoji informacija. Na osnovu informacije, u stvari, postoji sve što vidimo. Zapravo, čitav ovaj svet predstavlja softver. To je pokazala posredno i kvantna fizika, to pokazuju razne ezoterijske spiritualne tradicije. To je naravno znao očigledno i Francis Bacon, ali je jedini problem što mi ne čitamo pažljivo knjige koje su ljudi pisali u vreme kad su ih pisali i samo delimično usvajamo određene ideološke matrice kao zvanične istine. Dakle, ukoliko se usudimo da prihvatimo da praktično sve oko nas predstavlja samo softver, informacijski kod, informatičku mrežu ili polje, ili zovemo to kako god hoćemo, onda nam sve postaje mnogo lakše, a i polako i postepeno nestaju antagonizmi, kako između nauke i religije, tako između različitih drugih aspekata i koncepata ljudskog života, što nam omogućava daleko mirniji, lepši, udobniji život sa povećanim ljudskim dostojanstvom. A to je ono što nam danas prilično fali. Gospodin Zečević je otvorio jedna značajna vrata sa svojom knjigom, koja bi trebalo mnoge ljude da navedu na ozbiljno razmišljanje. Hvala. Veliko mi je zadovoljstvo da budem ovdje večeras. Retko kada mogu da kažem da idem kući na službeni put, što se u ovom slučaju desilo. Pre svega bih htio da se zahvalim gospodinu Vasiću i gospodinu Vutinu na nekim rečima i na interesantnim, tako ste mi isprovocirali sa ovom informacijom da bi sad mogao na 15 minuta pričati o tome. Jer moj omiljeni fizičar John Wheeler je rekao jedan put eat from bits na engleskom. To mi je omljeni citat iz knjige. Da, materija iz informacije. Znači, to je sad jedna priča od 3 sata. Ali ja neću nikom. Ja sam po prirodi minimalista, tako da mi je interesantnije da vam kažem kako je ova knjiga nastala i šta je osnovni cilj. Jer o ovim stvarima, ako ima vremena, možemo kroz pitanje, o tome da diskutujemo dalje. Ova knjiga je izašla iz jednog kursa koji je predajem već 10 godina na univerzitetu Santa Clara, i ovaj predmet se bavi naukom i religijom, ali je krajnje neobičan zbog toga što ovaj zahteva između ostalog diferencijalne načine kao preduslov. Tu naravno svi se zgroze kako sad to mislim. Zato je namenjen studentima tehničkih fakulteta, fizike, matematike i tako dalje. Obično se ovakvi predmeti drže pred studentima filozofije, studentima društvenih nauka, teologije, eventualno, ali niko ne konstatuje ljudi koji se bave naukom i matematikom. To je upravo jedna jako interesantna grupa ljudi, jer ih bije glas da su sekularni i da ih ništa drugo u životu ne zanima, što je potpuno pogrešno. Ovaj kurs je, znači, zbog toga što ima puno matematike,
uslov, ali taj kurs je bio od početka popola. Jedva sam uspeo da postignem sa tim brojem studenta, da imam bilo kakvu diskusiju. I postao je sve popularni, tako da me pre par godina predsednik univerziteta pitao da li bi ja taj kurs kao da globalizujem. I ja sam to uradio i sad ga predajem na tri kontinenta, predajem ga u Indiji, na glavnom univerzitetu, Kakuti i Bombaju, predajem ga u Urugvaju i u Americi. I tako da dosta tuče, što se može zaključiti. I ova knjiga je jedna od dve koje su udžbenik za taj kurs, ono druga je suva matematika, tako da to nismo pipnuli ovom prilikom. Ali ova je pisana za širu javnost i možete čitati na parče, u svom smislu, ako vas baš ne zanima mnogo onaj naučni deo, možete da izvučete iz njega koliko vam odgovara. Ništa vam to neće smetati za onaj drugi deo koji je spekulativni. Ali, da mi ne bi verovali na reč, ima tu malo i više fizike i matematike, neko što možda mogu da budu. Što se srpskog izdanja tiče, tu je najzaslušniji moj tast, recu u redu, ne bi mi palo na to na koji radim, da nije bio jedan poseban sticaj okolnosti, on je rodom iz Bajne Bašte i tamo se svake godine u jesen održava jedan skup koji se zove Dan inače. I sad pre nekih deseta godina tema je bila nauka i religija. Pošto on dobro poznaje organizatora tog skupa, Odine Drogića, pitao mene jednom prilikom telefonom kad smo razgovarali da li bi to mene zanimalo. Mene nije mrzalo, da se sve odvijem, otišao u Bajnu Baštu i tamo sam upoznao puno zanimljivih ljudi, kao što su Vladeta Jerotić i Radova Pipović i drugi. I sa ovom prvom dvojicom sam održao kontakt i dan danas svakog leta kad dođem vidim se sa profesorom Jerotićem, profesor Pipović je umro, ali sam se vidio s njim ranije. I iz tih konverzacija je došla ideja da se ovo provede na srpsku. Sad, nisam znao u što sam se uklopio, kad sam rekao da, što je to takav posao bio, mislim, to je bilo vađeno zuba, dve godine sam se s tim mučio, i, jer ja ništa nisam u stvari ozbiljno srpskom pisao, skoro 30 godina. Hvala Bogu, službeni glasnik ima dobre i strpljive lektore, tako da nema grešaka, mogu mirne duše da vam prepustim ovo na čitanje, ali je stvarno teško, zato što, bez obzira što sam ja pisao, morao sam de facto, nije čist prevod, vrlo često je prepričavan, tako da, ako ima neki pasus, ali mogu s mojim tekstom raditi što hoću, tako da sam se izvukao. Tako izgleda istorija te knjige, mislim, krajnje dobičan. To je nešto što se zove u fizici frozen accident, ili smrtnite slučajnosti. Ne mora da se desi, ali kad se desi, onda vas usmeri u određenu pravcu i neke se druge opcije isključuju. Neću više o tome, nego bih htio samo da kažem par reči o tome šta je cilj ove knjige. Nije mi namera bilo koga da preobrati to. To nije moguće, ali nije mi ni cilj. Ideja mi je da uklonim određene barijere koje postoje, i vi ste bilo lepo rekli, neke predrasude